U susret olimpijskim igrama. Dugo sam bio najmlađi. Sećam se da sam praznio frižidere posle treninga. Svaki pokret, svaki zaveslaj je bio kao da prolazim kroz živi pesak. Ali hteli ne hteli odrastate u roku od 7 dana. I rekao sam, Bože moj, ako je ovakav početak, kako li će onda biti sutra? Tokio je sutra, ljudi. Filip Filipović. Večeras u 22. Premijerno na Prvom.